Hajde svi, dobroćeš u jednom epizodu GTA, ja sam Luka Full i danas ima da se zezamo s ovim autom koji leti, vozi i puca rakete i metkove i još jednim drugim autom koji je trenutno u garaži, opšta je ovo, koji može da bukvalno bude podvornica. E sad, ovaj auto izgleda kao DeLorean, ako znate iz onog filma Back to the Future Past, zašto sam ga udario, nemam pojma, i pajte ovo, opa, vidite kako izgleda do jaja ovako, mogu čak i ovo da urim, eto ga, sad izgleda kao da ima krila. Mislim, ovaj auto leti, sad ćete vidjeti kad uđem u njega, op, ček, da se on upali, da se malo zagreje, i sada kad kliknem X, on se bukvalno digne i lebdi. I sada ako ovako ga malo, samo da mu gas, i izađem, on će da nastavi da ide. Alo, ko vozi ovaj auto? 100% Kasper vozi auto trenutno. I ček, da li mogu ja da se popne njega, jep. Trenutno lebdi ovaj auto. Što je malo nevjerovatno i trenutno smo na nekoj zgradi, nemam pojma ni ja gdje tačno, ali vidite, auto leti, što je mnogo pre OP u GTA, bukvalno mogu da jurim ljude s ovim autom i isto ima rakete koje su prateće, što je isto mnogo pre OP, bukvalno ne može mi niko ništa, imamo oko 20-ak tih raketa i imamo ove obične rakete koje nisu prateće, one su bile prateće i isto puca metkove, što je... Prejako da kažemo, bukvalno mogu helikopter, avion, bilo šta da srušim i još mogu da stavim druga ovdje u gepek i onda baca mine i C4. Što je baš nebalansovano, bukvalno mogu da rušim šta hoću i još to je brz dosta relativno ovdje i gledajte ovo, naprimjer gužva sad ovdje, lupam i sad samo ovo i poletim. Kaka bre crna gužva, ne postoji gužva s ovim auto, ja samo preletim. Gužvu i ljude i sve i udarim banderu, naravno, kako da ne udarim banderu. I bukvalno mogu da ga parkiram bilo gde, što je mnogo, ono, čudno. Za auto. Ja sam mislio da mi igramo GTA, a ne neke future igrice ovo. O čemu se ovdje radi? Op, mogu ovdje da ga parkiram lagano. Bravo Luka, bravo, kako sam ga dobro parkirao, ljudi, šta kažete? Ok, trenutno idem da testiram auto, idem u hood da se pucam sa ovim gangsterima ovdje iz dače, naravno, da vidim da hoće neko da se suprostavi mom autu. Evo ovdje vidim par ljudova. Dobar dan, došao sam da vas pucam iz auta, sa autom u stvari. I zaglavio mi se auto na pločnik ovaj, ali nema veze. Imamo čisto samo ovako da prođemo s ovim autom pored i sve da ih ovako samo malo izudaramo, malo ispucamo. Tako radite ovako u ovom autu. Misije su lagane, bukvalno. Zašto neće da rade ove prateće rakete, ovo su mi sve neprijatelji ovdje. Dobro. I kad vas iznerviraju neprijatelji i policija, samo odletite. Doviđenja, gospodo! E sad, ako vi volite da pljačkate prodavnice, bukvalno vam ovo olakšalo puta 300 jer samo doletite do neke ovdje prodavnice. Spustite se ovako dole na vrata. Dobar dan gospođe, šta radite? Uđete s ovim francuskim ključom unutra. Tabre cops, beži, ajde beži. I tako uđete ovdje, uzmete ovu kasu, opljačkate naravno. Dobijete 1000 dolara, možda i preko ako ste srećni. I pobegnete čisto. Izvini čovječe, nisam hteo ovo da uradim ovako, ali šta ćeš? I samo sad uđemo u ovaj auto i nastavimo dalje, idemo da pljačkamo i dalje prodavnice, jer tako se najbolje dobija cash u GTA. Čekaj, evo ga neki neprijatelj, prateća raketa, doviđenja. Bukvalno je preope! Pada auto, da li će da sleti lepo? Yes! To je dobro sletanje za mene. Sad ćemo pogledamo drugi auto koji je isto ovako malo preope, samo ne leti, samo ide, kako se zove, u vodu. Što je za auto još uvijek prejako, ja mislim, sjećate starih dobrih dana kad je izašao T20, kad smo mi mislili ovo je nemoguće, koliko je dobar, koliko je brz. E pa sad imate DeLoreana koji leti, puca rakete, urniše prodavnice i ne znam šta još može da radi. I evo, ovo je moja garaža, ova velika, i mislim da ovaj auto može da roni i isto da puca rakete i bukvalno sve isto kao onaj crni, samo ne može da leti, samo pliva. Ok, ajde mi da odemo na neko more, na nešto da testiramo ovaj auto. Ok ljudi, evo me sad na prelepim plažama Los Santosa i udario sam se u mrežu naravno i otvorila mi se vrata, ne znam ja kako. E sad, ovaj auto je baš jak, kako se zove, ima ove prvo metkove. Što može bukvalno samo da tera ljude jer ništa nisu jaki. Ali zato ima i rakete koje su prateće, da vidim da li mogu da uništim onaj tamo četvrtočkaš. Čekaj. E, tako. Znači ima te rakete, ima obične rakete. I sad, pazite sad, kad držite H, ovaj auto se bukvalno transformiše u podvornicu.
I vidite ovo iza se pomera kako ja pomeram, imam ova krilca. Izgleda malo smešan auto kad ga ovako pogledate. Čekaj ga ja vratim u normalni mod. Vidite sad kako je prelep autić. I sad samo ovako, op. Podvornica. I imamo neku antenu gore što ne znam šta će nam. Čekaj da testiramo ovaj auto u ovoj bari prvo. Znači uletimo ovako ovde. I sad držimo H. I eto ga. Podvornica. Brod, šta god da si ti. Treba to plovimo. Do sad bi umro auto normalno, da je normalni auto, ono utopio bi se u vodi, dobili bi poruku od Morse Mutual, a pošto je nenormalan, može bukvalno samo da uđe ovde u vodu, da držite H i da se transformišete i da plivate ovde i bukvalno ga vozite kao helikopter, možete na numpad ili ctrl shift, ali ja sam provalio da je lakše na numpad i malo ćemo sad da istražimo ove okejane ovde, čekaj, ovo je okejan, u stvari ima samo jedan, da vidimo šta ima ovde dole, nisam odavno bio, ima neka podvornica, ako želite snim klip o toj podvornici ostavite naravno like i komentar, naravno sabujte se, postanete fullovac, a naravno ako vam se sviđa ovako ovi reviewi automobila, napišite mi dole da bi znao da li da radim još. I bukvalno vidite ovo more, mislim da ovdje ima negde ko brod koji je potonuo, tako nešto. I ovo je veoma zanimljivo u GTA što možemo da istražujemo svaki mali deo mape, što je veoma dobro, ljudi. I da, ljudi, ako me pratite na Instagramu, sigurno ste vidjeli da smo uzeli neku novu opremu za kompjutere. Uskoro treba poboljšamo kvalitet kanala i uopšte klipova. Pa napišite u komentarima ako to čekate. Ja sam veoma hajpovan za to, zato što smo bukvalno otišli, putovali 2 sata, nabavimo te grafičke, nema nigde grafičke, znači u Srbiji da se kupe, tražio sam nedelju dana, jedva smo našli neke grafičke i sad čekamo ostale komponente pa da sklopimo nove kompjutere, da budu to mnogo jači klipovi, mnogo bolji grafika i FPS naravno, pokušat ćemo malo i više da live streamamo jer trenutno oprema nam stara, mislim pre tri godine smo ju uzeli, ali kad ste youtuber vama veoma brzo crkavaju kompovi jer mnogo ih koristite. Pošto sad uzimamo svu novu opremu, pokušat ćemo i da live streamamo i da igramo malo novije igrice. I naravno lepša grafika, sve lepše, više FPS-a. I ja sam trenutno se izudarao ovdje, čekaj kako ovo, pukao sam. E da, i kad ste pod vodom nemate prateće rakete, nego imate torpedo. Što je bukvalno samo raketa pod vodom. Tražim ja danima sam izgubljen pod ovim okeanom. Tražim ajkule, tražim životinje. Ništa ne mogu da nađem. To mi je čudno. Ja mislim da su pre bile ajkule. Zašto sad nema ajkula? To mi je veoma čudno. Ili u offline-u sad... Da, u offline-u ima samo životinje. Što je veoma glupo. Zašto nema u online-u jeleni, kerovi i ajkule? Hoću ajkule. Evo sad se vraćam pri kopnu i provalio sam ove korale ovde prelepe. Što je stvarno lepo ovde dole. Mislim da ima neki mod koji obriše bukvalno svu vodu u GTA i samo vam daje ovako da možete šetati naokolo. E, ribice! Ne mogu da verujem, eto su neke barem životinje u GTA multiplayer. I da, i ova podvornica je veoma, veoma spora, već jedno 2 minuta se vraćam na kopno. I evo ga, izgleda da smo našli kopno, čekaj sad ovo da se transformiše u auto. Tako je, i sad samo lagano isplovim i dođem odavde. Dobar dan ljudi, da li ste nekad vidjeli auto koji izlazi iz vode? E pa sad jeste. Daj malo da nas juri policija da testiramo ovaj auto na policiji. Mislim, kad snijam klipove većinom sam invite only session pa nema puno ljudi, mislim nema uopšte ljudi. Pa onda moram policiju da pucam jer nemam nikog drugog. Dobar dan caj policaj, nema vas. Daj mi još pajkana da testiram ove rakete. Izvinite gospodo. Dobar dan. Raketa za vas, moj dobri druže. I čekaj, drift. Ne pored mene da pukne. I raketa za... Loše, veoma loše ciljanje. Čekaj, ja idem u rekverc. I raketa za vas. I raketa za vas. I raketa naravno za vas. I to... What? Kako si živ? Prateća raketa. I gore helikopter me juri. Helikopteru, smešan si, slomit ću ti lise, ne krila. Ne mogu da ga naciljam. Šta sam ja sad naciljao? Dobar dan. Nešto sam uglavnom naciljao. Ja ne znam koliko ovo u stvari ima raketa, mislim da ima oko 20-ak, isto kao onaj crni. I ovaj auto je mnogo brži od crnog, to sam provalio jer je bukvalno... Ovo je Lamborghini u stvari. Ona je starija verzija Lamborghini, ali još uvijek kako se izgleda. I kad sakrijemo skroz puške ovako izgleda, što je veoma dobro. I bukvalno sam udario lika s guza i bacio ga jer sam bukvalno ko rampa nizak. Izvinite, pomerit...
Okej, okay, metkovima. To je bilo metkovima, ljudi. Nisam ni raketu opalio, to je bilo metkovima. Ček da im. Uf, o, sam udario. Ček. Dođi ovamo, caj. Čoveč, al pucaju. Čoveč, ovi pajkani nemaju pojma. Ček. Ja mislim da je malo prejak. Prejak je ovi metkovi. Ne znam da li je ovo samo na civilima ili uopšte. Stvarno je prejako. I naravno, čekaj. Samo, su mi ovo valjda. Ajde, preuzmi to. Ok, ubio sam samog sebe. Bukvalno imam MK2 oružja sada i ta MK2 oružja su prejaka. Znači ovo je snajper koji ima ovaj fora za toplotu senzor i isto, jebem u nebo. I isto može da puca vatrene eksplozivne metkove, ne znam ni ja šta puca. Puca neke eksplozive uglavnom, evo vidite. Bum. Bum. A ovaj kalaš? Čekaj, treba mi neko... ovaj kalaš ima vatrene metkove. I on može zapali ljude, što je pre OP. Da vidim da li mogu zapalim auto svojim kalašem. Izgleda ne može. A gume? Izgleda samo mogu da probušim. Ovaj snajper radi posao. Ovaj snajper radi posao i to previše jako. I bukvalno kad ima ovaj toplotni senzor vidim čovjeka na daljinu. I bukvalno ne treba mi taj toplotni senzor jer bilo gdje da puknem u blizini njega ima da ga ubije ova eksplozija. Pre OP, znači, ja ne znam šta se desilo sa GTA. Ova šotka je pre nekad bila pre OP. Jer si mogao bukvalno s jednim metkom da ubiješ čovjeka. Ovo je Transformers, ne znam ni ja kako ovo da nazovem. Vidite, auto sam uništio snajperom, šta vam nije jasno, ljudi? Čekaj, bum! Samo ovo nema puno metkova, imam još jedno 18 metkova. Što je veoma loše, mislim da možda ima oko 40 metkova, ali zato imate ovaj drugi snajper. Tako, udari me, civil bez veze. Koji je isto MK2 upgrade, što je bukvalno samo onaj automatski snajper sa drugim izgledom. Čak mislim i da je slabiji, nisam siguran. Da ja uzmem lepo moj ovaj snajper i samo doviđenja. Čisto da vas naučim. S 3 metka uništim 3 automobila. GTA 2018. Fuck it, ste čuli gospodina. Ok, ovog sam ispucao i zapalio i reširao. Sad je pečen, prepečen u stvari. Izvinite. Ko me puca? Gospodin Heli me puca. Pa hello Mr. Heli. Čekaj, imam ja bolje rješenje. Bum! Kako si živ? Bum! Nisi živ. Bum! Noscope! Bum! Noscope! Ne moram te da je ciljate s ovim. Čekaj, sad ću Heli da srušim. Bum! Noscope! Čekaj. Bum! Noscope! Znači dva metka za Heli. Ali me upucali u glavu ovi specijalci, aj beži! Ok ljudi, ja ću ovdje završiti ovaj klip, ako vam se svidio ostavite like i komentar, naravno sabujte se, postanete fullovac, hvala vam puno za preveliku podršku u zadnje vrijeme, ljudi idemo jako u 2018. Spremamo nešto nevjerovatno, sabujte se da znate kad će se to desiti, mislim da vam dolaze klipovi redovno i naravno kliknite ono zvonce za notifikacije ako želite dobijete notifikacije na vaš telefon kad nam izlaze klipovi. To zvonce je veoma dobra fora i čekaj ovog lika da puknem. Bup, doviđenja. Dosta više s ovim prejakim oružjima, ljudi. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu. Poz!